Welcome to školasrpskog.com Serbian 101 course. Ja sam i ime. Ja sam i posao. Ja sam Ivan. Ja sam kuvar. Ja sam Stevan. Ja sam prodavac. Ja sam Saša. Ja sam vodoinstalater. Ja sam Marija. Ja sam profesor. Ja sam Maja. Ja sam policajac. Ja sam Mirjana. Ja sam krojačica. Ja sam Vukašin. Ja sam slikar. Ja sam Branka. Ja radim za šanku. Ja sam Mirko. Ja sam konobar. Ja sam Matija. Ja sam pilot. Ja sam Branko. Ja sam operater. A vi? Koji je vaš posao? Kako se vi zovete? A vi? Kako se zovete? Čime se bavite? Koji je vaš posao?